Manji teren, manji broj igrača, kraće utakmice, brži tempo igre, drugačija taktika, stvari koje ne prolaze u velikom fudbalu ovde važe. Jednom rečju, futsal. Tri brata iz Nove Pazove, Daniel, Alen i Stefan, došla su na ideju prošle godine da organizuju takmičenje u malom fudbalu, nazvavši ligu El Pistolero, po poznatom urugvajskom fudbaleru Luisu Suarezu. Pošto naša opština ima dosta fudbalera, dosta se voli fudbal i došli smo na ideju da napravimo jednu amatersku ligu gde će ljudi da prate, da igraju, da se bore i dali smo neke simbolične nagrade za pojedince, za ekipe. Trenutno naš nagradni fond iznosi oko 200.000 dinara. Nadamo se da će možda sledeće sezone biti veći. El Pistolero Liga se sastoji od 16 ekipa i broj preko 400 igrača. Utakmice su vrlo posećene, pogotovo na finalnim večerima. Međutim, u Staropazovačkoj opštini futsal još nije došao do nekog značajnijeg nivoa, a organizacija ovog vida takmičenja ipak nije bila laka. Teško je bilo nam privući toliko ljudi od početka, jer niko nije znao za nas. Mi smo krenuli od nule. Tako da... Pa polako je to išlo postepeno, nije to odjednom. Mi smo prve sezone imali jako malo, mislim malo, imali smo 16 ekipa, ali mnogo manje učestvovalo ljudi. Kako je išla sezona za sezonu, sve smo više i više napredovali, što je i cilj. Nadamo se da ćemo u budućnosti još više napredovati. Finale El Pistolero Lige održat će se 30. decembra u Novoj Pazovi, kada će se dva najbolja tima sa liste boriti za nagradni fond od 200.000 dinara. U februaru naredne godine trebalo bi da počne nova četvrta sezona.